kune, da crknemo svi od gladi, da mi ređa tatu, da mi nešto kune, da mi ono nešto ma beži, bre, neću što da... Šta ti vređala tatu, šta je rekao? Pa šta može da kaže za mog tatu? Da je narkoman, da je teo da je ubije na farmi, da ovo, da ono, mislim, šta može da kaže? Ne mogu više, samo mi je muka, znači, neću slušam to. Ona tu do nahuška i ona dođe da nas mogu trebati, rabrata. Mi si tu ko sline se rada ćemo po kući. A kako misliš nahuškana? Pa, ne znam, ali od kuće, od koga ušla je? Od kuće došla? Došla je do ušla. Ušla žena, promenila se druga žena, ulazi unutra, bez nikog rada kreće da nas jeđe, da nas kune, da crknemo od gladi svi. Mislim, ja kapira majke, ne mogu što slušam više. Pozdrav, ali imali ste takvih situacija i bez da je bila napolje pa došla? A znam, ne mogu samo, znači... Ali problem što ja neću da uđem na sastanak. Ne, nije, ja samo sam došao da imam šta je problem, kako je, o čemu se radi. Ništa, ja sam izašla i stojim kod kapije. Kaže me mi otvore vrat, ona nada da me neće otvoriti, ja zapušli što stojim. I šta, ti bi izašla svojevoljno? Ne. Zbog Saške. Nije zbog Saške, mnogo toga bi te skupilo mi se, ne znam da ga gledaš, stvarno ne mogu da izdržim i to je to. Nisam ja za ovo, oči da se znala, nisam za ovo, ono što sam što ulazi. Pa znam, ali dobro. Ne znam što ste, pa dobro, možda ste gladni malo više, pa zato. Da, malo više smo gladni. Pa vas je moguće to. Pa dobro, imali, pa znam, ali mislim, ovo ti psihološka igra, imali ste i gori trenutaka i boljih i svega i svačega. A šta je problem s hranom? Što vi ste jeli? Zato što je nema ili što... Nema dobro što je jedan. Jer bar ja i sloba ne možda je. A drugi? Pričam svoje, ne znam, ne gledam, ne zanimaju me drugi. Šta je sloba s tobom? Ne vidim ko sad pričam s njom, ovo što stojite kod vrata i... Strašno, strašno. Aj, joj, majka moja. Jebem te, omladino. Sramo sam bilo. Sramo sam bilo. Dobro, Saška, je došao malo vidjeti. Sramo sam bilo. Omladino. I onda kad meni kaže neko... A što vas pogađa sad, stvarno? Zato što nas iskupimo. Ja, što niko ja da uzma cijelu. Znate vi, ali mislim... Ja lično mislim da je vama najviše palo, realno, mislim da što znam da ste imali gore momente i gledam situaciju i sve. Pa da, znači smo nervozni smo. Vi ste gladni pre svega, realno. Realno smo gladni. Ali, brate, bilo je jutro su neki po 9 jaje. Šta je imao da im otmijem? Znam, ono je vredno sad se zbog ovoga napraviti neki potez da vam posle bude krivo. A dobro? Ne, nisam u porodica zove. Zbog njih mi je ono. Mama su ti uvijek. Ma ne to, nego zbog njih ne bi to radio. Pa naravno. Šta ćeš ti zbog... Eto što u trenutku se poklopi da dođe neko dobro, ne dobro, najvrlo kuće. Ko? Pa oboje su pijani kao letve. Znam da mi je teško, ali ja mislim da samo treba da iskulirate. Ja proći će i ovo. I nije vredno, ja lično mislim da se... Da nije vredno. Da se proživali od njega. Pa realno, pa realno. Psihološka igra, znate i sami. I da će biti svega i svačega i da je bilo svega i svačega. Mislim da je bilo i gorih stvari. Evo što mislite kako je Vojke, to pogledajte Vojke. Alo, ja lično mislim da vama najviše smeta glad. Iskreno. Što je najnervozniji kad bi... Ja mogu da budem gladan. Ja ne mogu. A čekaj, šta je bilo stvarno s hranom? Kada ste potrošili hranu? Sad, ozbiljno. A nismo ni uspeli da kupimo ovo. Znači ćemo da kupiti hranu za 35. Išlo je, dve nesposobne osobe su išle. Niko ništa nije kupio. Čako ti pare, džaba, sve kada možda stigaš. Oni ti ograniče vreme na 15 minuta. 20. Ne, 15. Sad je bilo 15. I od tih 15 provedeš 5 na kasi. Kažu da je 20.
Ali dobro, mislim... Oni pet koji su došli, jak su da su imali 15 minuta skupaju. Eto, pa evo, ja sam dobio... Evo, ja dobijam informaciju da je 20 minuta... Pa, informacija na reži. 20 minuta da je bilo, da... Vidim, Boro, moj,